Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati jednačine i provjeravati tačnost rešenja. Prva jednačina koju želimo da uradimo je jednačina x plus 205 jednako 781. U ovoj jednačini nam je nepoznat sabirak. Nepoznati sabirak dobijamo tako što od zbira oduzmemo poznati sabirak. Dakle, nepoznati sabirak nam je ovaj prvi sabirak x. Njega dobijamo tako što od zbira 781 oduzmemo drugi sabirak koji nam je poznat, odnosno to je 205. Sad ću ja da oduzmem ova dva broja sa strane, 781 minus 205. 1 minus 5 ne može, petica se oduzme od jedinice, pa pozajemljamo od ove osmice jedinicu, dakle više tu neće biti 8 nego će biti 7, a ovde kad smo pozajmili tu jedinicu ovoj jedinici, odnosno pozajmili smo 10, to jedinici to postaje sad 11. Dakle, 11 minus 6, to je 5, sad ovde imamo 7 minus 0 je 7, i na kraju nam ostaje 7 minus 2, to je 5. Dakle, dobijamo x jednako 576. Sada je potrebno da uradimo i proveru. Dakle, umesto x-a pišemo 576, dakle 576 plus 205, ajmo da saberemo to negde sa strane, da vidimo šta se dobije, 6 i 5 je 11, 1 pišemo, 1 pamtimo, 1 i 7 je 8 i plus 0 takođe 8, 5 i 2 je 7, dobili smo da je to 781, dakle ovo je tačno rešenje. Druga jednačina nam je 279 plus x da je jednako 1000, ovde nam je takođe nepoznat sabirak, njega dobijemo tako što od zbira oduzmemo poznati sabirak, dakle drugi sabirak nam je nepoznat, zbir nam je 1000 i od njega oduzimamo prvi sabirak, to je 279, opet ja ću to da oduzmem negde sa strane, mogu čak i negde ispod, recimo ovde, dakle da oduzmemo 1000, minus 279, pazite da vam kod ovih brojki se poklapaju cifre jedinice, da budu ispod cifre jedinica, cifre desetice ispod cifara desetice i tako dalje. Sad ovde ne možemo od nule da oduzmemo 9, niti od ove nule 7, niti od ove nule 2, tako da pozajmimo sve od ove jedinice, dakle ovde više neće biti jedinica nego će biti nula, a ovde će biti 10. Pa sada od ove desetke pozajmimo 1 ovoj, znači tu će ostati 9, ovde će biti 10, pa i tu pozajmimo sad od te desetke, ostaje 9, pozajmit ćemo ovoj posljednoj nuli i tu se dobija 10. Znači oduzimamo 10 minus 9, to je 1, 9 minus 7 je 2, 9 minus 2 je 7 i dobili smo rezultat 721, to je x jednako 721. Sada možemo da uradimo i proveru, 279 plus x nam je 721, to je dalje jednako, možemo isto da potpišemo dole 279, 721 da saberemo, 9 plus 1 je 10, 0 pišemo, 1 pamtimo, 1 plus 7 je 8 i 2 je 10, 0 pišemo, 1 pamtimo, 1 i 2 i 3 i 7, 10. Dakle, dobili smo 1000, dakle, ovaj rezultat je tačan. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da lajkujete video, da se pretplatite na naš kanal. Pozdrav i sve najbolje!